Šta u Bibliji znači kada za nekoga kažu da je gubav, da ima izliv i da se onečistio za mrtvace? Pa gubav znači da ima tu bolest zaraznu, kada koža propada, da je imao izliv. Postoje ljudi kojima, kako se to kaže u Bibliji, teče seme. Znači, jednostavno, doživi orgazam, može da bude u snu, može da bude u javi, da mu iscuri tečnost iz polnog organa i tako postaje nečist. A ljudi koji dodiruju mrtvace, isto se smatraju nečistim i oni moraju da se izoluju jedan dan. Znači, kad neko umre, po Bibliji, jedini koji smeju da ga dodiruju, to su članovi porodice koji ga, znači jedan ili dvojica, koji ga pripreme za sahranu. I drugi ne sme niko da ga dodiruje. Ti kod nas imaš, umre čovek, oni ga stave u kovčeg i ide cela ekipa i ljube ga u čelo. To je nehigijenski. Jer čovek kad umre, on se raspada. Pod dejstvom je bakterija. Ovo kod nas ide, vato, ljube ga svi u čelinku, razumeš? Pa čovek se raspada, umire. Ne, za to da ga ljube. Ljube ga, ja sam gledao na sahranama, ljube, razumeš? Pa moj otac kad je umro, i samo ga ja sada sprečim, došli ljudi iz sela, brate, ljube ga u čelo. Ja sad se svađam sa mojim stričevima, jel? Ja ga nisam ljubio. Oni ga ljube u čelo. Brate, ljubite, šta sad ja, razumeš tu? Ja sam svojim očima gledao, i ne samo kad je umro moj otac, nego i kad sam bio nekim drugim sahranama. Znači, čovjek umro, brate, raspada se, leš mrtvog čoveka, čoveče, ti ljubiš. Ne treba se dodiruje. I onda ti koji su iz familije ga spakovali za umro, oni moraju da se okupaju i da se odvoje od ostale familije do zalaska sunca. Su higijenske mere koje su date u Bibliji. Koga to interesuje?